Dobroveče. Karavansaraj u saradnji sa Utopijom je od juče počeo jednu seriju posvećenu 250 godina Ludviga van Beethovena. Juče smo pokazali jedan film, pustili jednu ploču, danas ćemo takođe da pustimo nešto probrano što imamo, a posebnu čast imamo večeras da je sa nama je došla u goste Svetlana Spajić. Dobroveče. Dobroveče, hvala za poziv. Hvala vama što ste došli, ste našli vremena u ovim svim okolnostima koji su, da kažemo, oko nas i po ovom lošem vremenu. Mi smo obavili na razgovor prethodno oko toga šta je bila vaša, da kažem, inspiracija da se nadovežemo na ovu našu temu. Mi kroz ovo hoćemo da postavimo, da kažem, nešto što je bilo tokom 20. veka snimano u Zapadnoj Evropi, Americi i Sovjetskom savezu od Beethovenovih dela. To je ono što ide iza. A sad bi se vratili na gošću. Kažite nam šta je u stvari, kakva je vaša veza, na koji način je uspostavljena vaša veza sa Beethovenom i sa ovim što sad slušamo? Moja veza sa Beethovenom se zapravo tek sad uspostavlja. Evo, ja sam na pragu 6. decenije i nisam od onih koji imaju niti formalno muzičko obrazovanje, niti je klasična muzika ona koja je bila osnova u mom detinjstvu i uopšte nešto što me pratilo kroz život. Tako nekako i moja životna putanja liči kao na neki razvoj i u stalnim je preobražajima, tako da možda je tek sad došlo vreme zapravo da se onoliko koliko sam u stanju svojim duhovnim i intelektualnim moćima posvetim velikim stvaraocima, a Beethoven jeste jedan od njih. Kažem, o Beethovenu su toliki biografi napisali knjige, muzikolozi, posvetili ceo životni vek, uopšte da dopru ili da objasne delić tog genija. Budući da nemam to obrazovanje i nemam to uporište, jedino što meni preostaje, osim nekih intuitivnih i osjećajnih aparata, jesu neke druge umetničke forme ili umetnički medijumi. I upravo tako smo prošle nedelje i započeli razgovor. Spomenula sam esej Bele Hambaša, Melanholija poznih dela, gde znameniti mađarski mislilac kaže da složenost, slojevitost, dubina Beethovenovih kasnih kvarteta ne može da se objasni muzikom, niti može da se objasni, da kažem, bilo kojim konvencionalnim umetničkim delom ili formom, da bismo mogli da dosegnemo i da objasnimo pozne kvartete, kasne kvartete, moramo da posegnemo za melanholijom poznih dela koju on nalazi kod velikih stvaraoca kao što su Šekspir, i tu se osvrće na buru kao delo koje nastaje na zalasku života, osvrće se na Goetheov drugi deo Fausta, osvrće se na Lao Tsea i na Cezana u slikarstvu. I to je ono što mene zanima i što mi jeste intrigantno i nekako u mom, opet, malom mikrokosmosu, nekom tom patuljastom stvaralaštvu, budući da ja dolazim iz, da kažem, jedne posebne, osobene oblasti, a to je usmeno predanje, usmena tradicija. Dakle, kako sad iz te jedne forme posegnuti za nekim drugim, da kažem, umetničkim formama ili drugim umetničkim medijumima, da to i tako kažemo, jer imamo i usmenost, imamo i pismenost, kako bismo došli do nečeg složenog, novog, nekog novog simbola koji možemo da dosegnemo nešto za što, evo,
rekoše i Hamvaš, pa i Adorno i mnogi drugi, što je gotovo neobjašnjivo ili neizrecivo, a to je to osjećanje koje nalazimo u kasnim Beethovenovim kvartetima. Sada, Hamvaš to objašnjava melanholijom. Dakle, veliki stvaralac, pristigavši u tu posljednju stanicu, gde je ta posljednja kap životne radosti, izgubivši sve, dobija sve. Onda ste mi pomenuli da ste spremili dokumentarni film o Karenu, tako? Ja to nisam gledala. I samo ste mi rekli, Karajan, on je već star, je li tako, u toj sceni? Da, u toj sceni, da. Šta, on ispušta svoju dirigentsku palicu, tako? I onda je meni ta misao prošla kroz glavu. Izgubio sam sve, to je ceo njegov život, dobio sam sve i šta je rekao? Da, pa ja mogu da vam pustim da biste vi zapravo imali pravi utisak tog objašnjenja. Može. Evo, ja bih zamolio da se upali televizor. Vidimo šta se događa. Okej. Dobro. Možemo da utišamo skroz, da skinemo. Samo ćemo pojačati. Ovo je pred kraj filma, da oni pretražuju Diese kleinen Zeitzettel an den Aufnahmen mal beiseite gelassen, gibt es doch eine Wahrheit in seiner Interpretation und eine Unmittelbarkeit der Leidenschaft und der geistigen Durchdringung und dieses nicht Widerspielens, sondern Wiedererlebens. Und das ist eine Qualität, die macht den großen Interpreten aus und macht ihn unsterblich. Ovo je pred kraj njegove karijere. Im Stillen denke ich mir immer, Karajan war eigentlich eine tragische Figur. Er hat immer von sich gesagt, er ist Weltmeister in Räuber. Er hat immer Schmerzen gehabt, hat aber nie geklagt vor dem Orchester. Ich weiß auch genau, wie er in einer Probe sagte: Meine Damen und Herren, ich bitte Sie zu entschuldigen, dass ich ab jetzt im Sitzen dirigiere. Ganz einfach, weil ich nicht mehr stehen kann. Und da kamen ihm fast die Tränen noch, als wir das so durchspielen wollte. Ganz einfach, weil ich nicht mehr stehen kann. Aber das war sicher ein sehr tragischer Moment für ihn. Man ist nicht mehr das, was man glaubt zu sein. Einfach so gewesen, dass er schon das Ende sehr gespielt hat. Das fiel natürlich auf unser Zusammensein zurück, weil das ist einfach eine Verbitterung auch dann gewesen. Von einem selbst, ich will nicht mehr wissen. Ich höre die Sachen, auch noch meine, immer noch an, aber sie haben nichts mehr mit mir zu tun. Ich könnte es gar nicht mehr herstellen, selbst wenn ich wollte. Sie wissen doch, dass Sie von Ihnen sind. Daher haben Sie doch etwas mit Ihnen zu tun. Nein, da hat man sich herausgelebt. Ich kann es nicht mehr. Ausgelebt. Frau Herr, das wäre doch eigentlich, Sie entschuldigen, dass ich das jetzt so offen sage, ein schreckliches Resümee, wenn Sie sagen, das, was ich früher gemacht habe, kann ich nicht mehr hören. Da müssen doch Dinge dabei sein, die Sie immer noch mit Vergnügen hören. Man hat sich verändert. Ja, es ist doch eine menschliche Periode von Ihnen. Ja, ich sehe es aus einem anderen Gesichtspunkt heute. Aber Sie können doch sagen, damals war ich so weit und für meine damalige Standort war es sehr gut. Das ist vorbei. Das schon. Ja, das sicher schon. Das ist ausgelebt. Vorbei. Das ist der ehrliche Karajan, der hat vollkommen recht. Und sehr wahrscheinlich kam es ihm da
Gott, alles, was ich damals gemacht habe, würde ich sehr gerne wieder machen, weil ich es jetzt anders sehe und ich schaffe das nicht mehr. Für alle ist es bitter zu erkennen, dass das Ende irgendwann mal naht. Er hat da gestanden, hat wortlos dirigiert, vielleicht in dem Spektrum von 20 Zentimetern, was man an ihm auch nun wirklich nicht kannte, selbst wenn es ihm schlecht ging. Und dann hat er, als der letzte Ton verklungen war, hat er da gestanden, so vielleicht 15 Sekunden, eine Unendlichkeit war das, wenn Schweigen herrscht. Dann hat er den Taktstock aus der Hand fallen lassen. Stand da, ohne ein Wort. Es war eine Fassungslosigkeit im Orchester. Alle saßen da, machen wir jetzt weiter oder was ist passiert oder ist Schluss? Oder hat er einen Gehirnschlag oder was? Er stand nur da. Und dann irgendwann so nach anderer Unendlichkeit, vielleicht nach 40, 50 Sekunden, da stand jemand auf und ging. Vielleicht um jemandem Bescheid zu sagen, dass er helfen soll. Das war das Ende. Das war ganz schlimm. Man bekam von ihm auch keine Auskunft. Er hat wirklich gefühlt, dass da keine Möglichkeiten mehr für ihn vorhanden sind. Nicht? Denn viel vor hatte er immer. Das kann man ihm nicht nachsagen, dass er aufgegeben hätte. Er war nur eben halt enttäuscht über diese Einschränkungen. Ich erinnere mich jetzt von seinen allerletzten Aufnahmen aus seinem Tod. Mi smo sinoć pokazali ovaj film i kad smo skoro mislili, malo je duži, kad smo skoro mislili da smo, da ispričamo sve o njemu, jer oni su objašnjavali kako je on dirigovao, kako je on radio sa orkestrom, putovao, skoro maltretirao ove muzičare. I kad smo pomislili da je otprilike sve ispričano od njemu, tog momenta je došla ova scena. Koja je baš vrlo lepo okončava ceo film. Film se završava za nekih 10 minuta. Karajan je 2 puta snimio kompletne Beethoven simfonije i koncert. Prvi put za Kolumbiju, drugi put za Deutsche Grammophon. Zato ona scena kada on kaže treći put da snimi bilo bi onako. Ne, ali on ovdje govori upravo o onome što Hamvaš pominje kao ključnu misao u svom eseju, a to je u toj posljednjoj stanici, tu gdje je belo usijanje, iza čega nas čeka smrt. Upravo tu je polje te potpune slobode, kada možete da ostavite sve i tu se rađa sada na samom kraju jedan novi čovjek, jedna nova spoznaja, ali je kasno. I to je Karajan kaže, ali čemu sada? Dakle, spoznaja da odjednom vam je sve kristalno jasno i taj život biste proživjeli na potpuno drugačiji način, potpuno nova vrsta uvida je tu. I zato i Karajan kaže, ali kasno je, nema tog života, više nema. I zašto bi sad se on osvrtao unazad za nešto, za što definitivno sada, tek na kraju, zna da bi potpuno drugačije. Zato je potreban novi čovjek, novi život, a tog novog života nema. Eto. Vrlo lepo. Mislim, mi ćemo pokazati još jedan film koji se bavi, za njega su smatrali da je neka vrsta egomanijaka za to kako to nešto treba da izgleda, znači kako se izvede, kako treba da se čuje na gramofonskoj ploči. Gramofonska ploča je zapravo ograničena. Sve ono što se snima u simfonijskoj dvorani, to ne može da stane na gramofonsku ploču. A on je bio majstor koji je pokušao to da svede, da to na gramofonskoj ploči zvuči kako treba. I sljedeći film se bavi time kako je on organizovao snimanje svojih koncerta. Pa je on beše zaslužan zašto dužina CD-a 70 minuta? Da, pa tu ima neka priča, ja sad ne znam da li je tačno, ali on je toliko bio krajem 70. godina popularan i u stvari bio je figura. To što bi on rekao da je tako je bilo. I kad je Philips napravio, kad je razvio kompakt disk krajem 70. godina, njemu su doneli i prvi kompakt disk player su njemu poklonili i on je rekao CD bi trebalo da traje maksimum 70 minuta, jer to je dužina
najdužeg simfonijskog dela. Kako god govorimo o još jednom o velikih tumača i posvećenika Beethovenovom delu, čovjek je posvetio ceo život, rekli ste sami, 2 puta je snimio kompletan opus, a takvih umetnika ćemo naći još, evo, dakle, od Hamvaša koji nije ovo jedini esej, ima još jedan esej, zaboravila sam naziv, gde govori o Beethovenu kao najvećem stvaraocu. Opet da se vratim za ovaj kvartet opus 132, on kaže da je nešto što nikad nije stvoreno u istoriji ljudske muzike, niti može biti stvoreno, jer prevazilazi i muziku. Kaže, to je nešto neizrecivo, neka muzika koja prevazilazi muziku i koju Beethoven, kažem, kao što bi rekli danas, kao da prevodi u ljudsku muziku. I kaže, možda da nije bio gluv, možda bi poludeo od tih i takvih zvukova koji dolaze stvarno iz nekih iz drugih realnosti, iz drugih stvarnosti. To su ta polja melanholije. A ono što hoću da kažem, dakle, Hamvaš u tom drugom eseju govori o Beethovenu kao kaže, samo antička tragedija može da objasni Beethovena i njegov život. On je kao, bogovi su ga strašno kaznili, kaže, jer je poharao i opljačkao sve što je postojalo. I u onostranom, i u ovom svetu, i u višem svetu, sve, kaže, pokupio i Beethoven. To je jedan antički, tragični junak. Opet, vrlo interesantno, malo dalje interesujući se za te kasne kvartete, jer kažem, evo sada, jedan pisani medij mene je, kako kažem, uzeo i potpuno prebacio da sad počne čovjek da sluša, ne znajući to. Razumete, to je medijum kao roman. Tako, ta muzika je nastala, to bi bio pandan romanu u muzičkom stvaralaštvu. Ja to tako razumem. Vi da biste zaista sad mogli tu da prodate, da razumete, vi morate da imate ogromno teoretsko znanje. Evo, neki dan sam gledala, profesor sa Stanforda tumači sada taj opus 132, tih 5 stavova. Treći stav je ta pesma zahvalnosti, gde Beethoven nakon bolesti osjeća nalet nove snage, pa negde i tamo i zabeleži sa novom snagom. I sad čovek sat vremena objašnjava kakva je to zapravo struktura, ali to je neka viša matematika, to je neki kao da čovek, kao da Beethoven je bio svestan nekog kosmičkog kretanja koje je nama, običnim smrtnicima, ostalo nedostupno. A kad je delo izvedeno, savremenici Beethovenovi su govorili da je to, nisu baš mogli da kažu da je lud, ne priliči, ali da nekako je potpuno neshvatljivo. To je bio skandal, nešto sasvim novo i nerazumljivo. Nisu ni znali šta će sa tim, jer da, sad Hamvaš opet iz svoje perspektive kaže to je ta sloboda, sve može. On se sada igra kao dete. Ali kažem, evo, 20. vek, pa 21. vek donosi nove slojeve i nova tumačenja. Evo, 250 godina od rođenja Beethovena, izgleda da ćemo se još dugo baviti, pa nedavno opet taj, da kažem, spoj naizgled različitih formi, gde jedna od američkih naučnica je našla vezu između T.S. Eliotova 4 kvarteta i ovog opusa 132, gde sad objašnjava
da je zapravo Eliot hteo da to bude delo koje će biti naglas izvođeno. Razumete? Mislim, pisac kad nešto napiše, to ostaje. Da, to se čita. To se čita, to je intimno, ali ona je potpuno našla vezu u muzičkom, u performativnom delu. I kaže da je Eliot tako i zamislio to delo i pandan tome je upravo ovaj sad kvartet koji slušamo. Jer je našla negde zabelešku Eliotovu kad je on počeo, ne znam, 6 godina je stvarao tu poemu, 4 kvarteta. Voleo bih da stvorim delo koje, onako kako je stvorio Beethoven, na kraju života, spasivši se iz velike muke, došavši do ivice, onda on kao je osetio neko poboljšanje, to jeste jedno od posljednjih dela, nije posljednje, i eto, kaže, nadam se da ću uspeti da izrazim to što sam tamo osetio ili slušaš, da, a on iz čitanja. Ja ću zamoliti da pokažemo tu ploču. To su te dve ruske ploče. Izvolite. Da, to su dve ploče, izdanje 70 i neka godina, melodija sovjetska, ne kažem ruska, nije ruska, nego sovjetska, kvartet Beethoven izvodi... Lepi dizajn, ja ovo... Pa jeste, ima I ovaj lopo melodija. Jeste, da, ima neke, kako da kažem, veze sa ovim vremenom napolju, sivo i ovako jesenje, Dobro, znate kako to, mislim, interesantna je sama tema melankolije. Ja vidim kako godinama zapravo starost donosi osjećanje jedine sigurnosti i bezbednosti u zimi, dakle zima. I zima ima nešto, ona nema onu magiju uobičajenu života, ali ima nešto isto tako neopisivo, upravo u toj praznini. Jer star čovek već dolaskom proleća kreće da hvata to jedno osjećanje očaja. Zašto? Zato što ima već dovoljno u svom iskustvu. On ne može kao mladac da uživa u letu, da se prepusti morskim uživanjima, zato što zna da neminovno stiže kraj. Drugačija je, potpuno se obrne perspektiva i ja polako osjećam kako je u stvari najbolji i najstvaralačkiji deo u mom životu u januaru mesecu, u februaru. Eto. I melankolija jeste izvorište velike stvaralačke snage. To kad više nema više života, nema ništa. Trčiš da stvoriš, ne pitajući se više ni za formu, ni za konvenciju, i onda nastanu ti oslobađajući trenuci kad čovek iz dubine očaja, jer očajan je ljudski život. Kad znaš da ćeš umreti, to je nenormalno, neprirodno, onda taj stvaralački zanos ipak čoveka ponovo digne i zato je melankolija neopisivo osjećanje, mešavina beskrajne tuge, očaja, ali i posljednje utehe, neke radosti, jer znaš, ovo je sad i nema više. Lao Tse je rekao, kad sam došao do 60, bilo mi sve jasno. Da, i onda je tek napisao sve što je. Da, onda je napisao, stari učitelj Lao Tse. Da, ali Lao Tse nije ostavio pisanih tragova iza sebe, upravo zbog toga, to su sve interpretacije, ni Buda, ni Isus, ni Konfučije, ni Sokrat nisu ostavili pisane tragove, upravo zbog toga, zbog tumačenja svega toga. I postoji jedan esej sa početka 20. veka od Waltera Benjamina koji govori o umetničkim delima u doba reprodukcije. Esej ima 30 strana, ali suština je da je smatrao
da snaga umetničkog dela se gubi što se više reprodukuje. I, nažalost, vi ste malo pre rekli, i Karajan, i Beethoven, i svi veliki umovi u istoriji su osjećali tu vrstu melanholije ili melanholije, ne mogu da je nazovem baš depresijom, zbog toga što posjećen na mit o Prometeju. Ukrali su od bogova vatru, bogovi su ih kaznili i sad šta? Završava se, nisu uspeli da uđu u ligu bogova, da steknu besmrtnost, morali su da ostave umetnička dela koja će da podsjećaju sve nas na njihovu besmrtnost, međutim njihov fizički deo odumire. Tako da postoji taj mali deo kod, ja pretpostavljam, i umetnika i ljudi koji mogu da prevladaju taj osjećaj entropije i prolaska života, u stvari raspada, jer verovatno da postoji neka transformacija u nešto novo. I Lao Tse upravo je o tome, vraćamo se na pre 2600 godina na Lao Tse koji upravo o tome govori, da se sve u prirodi u stvari transformiše i da ta energija prelazi u nešto novo. Tako da, teško je sa ljudima koji su stekli ogromnu slavu, čiji je ego podignut na nivo da mogu da ulaze i na dvorove i da se druže sa najbitnijim ljudima u tom trenutku na planeti, da shvate da u stvari je sve prolazno i da na kraju svi... Pa ne znam, Srđane, nismo ulazili u glavu, ni u dušu tih ljudi u tim trenucima, tako da teško je reći i kako god, kad dođeš do te kapije, kad nestane, i jedno i drugo i treće tumačina, ali ti odlaziš i tebe nema više Ima nekoliko njih koji su ostavili trag, Aldous Huxley recimo je svoj diktirao. Da, interesantno u Point Counterpoint, u kontrapunktu, u poslednjem poglavlju kontrapunkta, glavni junak isto sluša, mislim, ne znam, sad davno sam čitala knjigu tokom studija, nisam se sad ponovo vraćala, ali sam našla podatak da stalno se osvrće Huxley opet na ovaj kvartet 132, mislim. Interesantno koliko ima referenci, dakle, raznih. Da, nama je ostalo što je ostalo. Ostalo to što je zapisano i što danas ljudi izvode. Ovo je izvođeno vrlo često, ne samo ova četvorica se smatraju majstorima, bilo je još oni koji su snimali te kvartete, odnosno sve kvartete svih jedno 15. Sreću koja je ostalo zapisano. Znači, Beethoven je govorio, pre bih napisao 10.000 nota nego jedno pismo, da kažem, običnim alfabetom. To je njegov sve. A dobro, je li vas to povuklo sad da dalje istražujete? Pa ja mogu da istražujem koliko meni je dostupno i moj život izmiče, jel tako? Imam onaj deo, kako ja sad da se vratim, znate, to je žal možda svakoga od nas, kad pomisliš, okreneš se nazad, jao, šta sam sve propustio. I otići ću, a toliko toga neću saznati, neću dobaciti, ali onoliko koliko mogu, koliko je u mojoj moći, eto, trudim se. I žene ni nemamo baš mnogo vremena, još ako ima i dece i sad, razumete, vreme je ono najdragocenije, ali onda to, Bog to ipak nadomesti na kakve druge načine. Mi žene imamo i intuitivno svoje jake uvide i tako i nekad stvari mogu da se prelivaju, da kažem, kao iz jednog suda u drugi, pa da dosežete neka saznanja. A u okviru tog Beethovenog opusa, šta biste istakli, šta vam se posebno samo ovoga što je... Mnogo tu interesantnih stvari, pa sad treba ponovo, sad treba da savladam 7. simfoniju, na primjer, ili
ili ponovo da se vrati čovjek na 5. simfoniju. Ali vrlo interesantna stvar, evo recimo, evo jedno pitanje za vas, ovako, kao neko test pitanje. Kad biste možda sveli klasičnu muziku na nešto kao neki, da kažem, kao neki nukleus ili arhetip, ili koji bi to bio možda arhetip u celokupnoj istoriji klasične muzike koji, ako biste morali da zamislite da na svakom kontinentu, u svakom plemenu, ljudi barem to će da znaju, šta mislite šta bi to bilo? Jel ste razumeli pitanje? Da. Dakle, koji je to motiv, šta je to, koji je to mali muzički signal iz klasične muzike, za koji bismo mogli da pretpostavimo da je najrasprostranjeniji na kugli zemaljskoj. Da možda ako bi nešto znali, ne znam, tamo u najudaljenijem nekom plemenu, možda bi najpre to znali. Ja nemam odgovor, ja ne znam to. Ja mislim da je to klasična muzika po meni, uopšte moderna muzika i klasična, razvijena na zapadu je direktno vezana za logos, za osjećaj vremena i prolaznosti i samim tim pitanjem, a šta posle? Tako da... Niste odgovorili na moje pitanje, ili ja ne znam da objasnim, baš sam zapela sad. Pa je li treba baš arhetipski znak ili osjećaj... Pa ne nešto, šta je po vama? Evo recimo, kao ako bi postavila iz popularne muzike, jel tako, iz rock muzike, šta je koji je najpoznatiji riff, jel tako, svi bismo okinuli pam, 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 jel tako? Deep Purple ili Hendrixovo. Sad vas pitam, šta je pandan tome u klasičnoj muzici? Pa dobro, Beethoven je tu najbliži. Moguće da peta. Pa. Znate, svako dete se igra sa tim signalom. Deca u svojoj, inače toj usmenoj komori, pa. S tim se i šalimo i ozbiljni smo. I onda sam ja kao neki malu anketu počela da radim, počela sam od svojih ukućana. Šta je, a pitanje je kao šta je pa. Znate kako je odgovorila moja 8-godišnja kćerka? Kaže, to je Bog koji je negde krenuo. A moja mama kaže, nešto treba da se dogodi. A moja starija kćerka kaže, velike kapije se otvaraju. A ja možda, kad razmišljam kako bi Sveta Trojica, koji signal bi odabrala, ja mislim da je to taj signal. Dakle, ulazak Boga u svet, sam početak, stvaranje, delo, eto. Znate, ali interesantno je da je to, uslovno rečeno, signal, motiv koji zaista kao da svekoliko čovječanstvo već ga ima, već osjeća u sebi. I opet sad bi mogla ta sad priča da nas odvede, Beethoven, šta je? Lični, kako kaže Havaš, to je našeg Gospoda, lični kompozitor. Da, tako nekad. A gledali ste Kubrickovu Clockwork Orange, Paklenu pomoranđu? Jesam, da. Pa tu asocijacija toga što ste sad rekli kod Aleksa je upravo to izlačenje iz njegovih proporcija, osjećaj moći i toga da on treba da bude viši od drugih ljudskih bića. Može i tako da se interpretuje. To jeste problem sa interpretacijom umetničkih dela. Svaka jaka struja politička ili ideološka može da, znamo slučaje u istoriji kako su prisvajali i od filozofa i od muzičara, prisvajali u korist svojih ideologija. Pa naravno, ali to su interpretacije, to su trenutne, nekakvi interesi, ali počeli smo, mislim, lepo ovu temu gde veliki stvaralac se vezuje ili objašnjava drugog velikog stvaralca, možda i da ostanemo
U tome, ako krenemo sada... Pa ja mislim da je Hamlaš upravo to pokušao da izjednači polove. Zapadne želje da se približi Bogu i istočne želje da se Bog približi nama dole. Kao i... Da. Dobro, lepo ste to rekli, da. Mislim da je on to pokušao da uradi. Ja imam jedno pitanje, ako dozvolite. Ako smo... Izvolite, vaše cenjeno ime? Ja sam Petar. Drago mi je. Predstavi se, ti si inače naš najpoznatiji arabolog sad ovde. Ja se bavim orijentalistikom, arapskim, persijskim jezikom, prevodim pomalo, ali imam jedno pitanje za vas. Prvo, drago mi je što imam priliku da postavim pitanje i da vas poznam lično. Puno se priča o Beethovenovom mračnjaštvu, da kažemo o Beethovenovoj tamnoj strani, da kod njega postoji nešto mračno. Kako vi to doživljavate, taj mrak? Da li u tom smislu melanholije o kojoj ste govorili, ili je to ipak neka snaga stvaralačka, podjednako intenzivna kao i rušilačka? Ali, ili je to neka metafizika koju ne razumemo opet? Kako doživljavate taj Beethovenov mrak? Pa, ovako, baš Petre, sve što si pomenuo, baš tako nekako po spratovima i veoma složeno. Dakle, sigurno da tu ima i delom, da kažem, prirodnog možda temperamenta. Onda ne može čovjek da ostane ravnodušan kad čita to strašno detinjstvo gde te bude u po noći, u po tog mraka, da besomučno i dalje vežbaš. Ali to ne treba da nas odvuče sad u neku psihologizaciju ili samo tako tumačenje. A ima li tu gorčine? Verovatno ima, pa i Beethoven je čovek i to dosta napaćen čovek, koji već u 26. godini počinje da gubi sluh. Kako je strašno kad čovek koji je stvoren, sazdan za komunikaciju, ti ne možeš više ni sa svojim prijateljima da razgovaraš, niti oni mogu da te razumeju. Strašno je. Dakle, sluh, ono što ti je najpotrebnije, ono zašto si saznan, sada gubiš. Onda je komunicirao sa prijateljima putem pisama. Dakle, moraš, ako ne možeš da komuniciraš, sigurno da se povlačiš u samotnjaštvo i ima sigurno tu i nešto od ekscentrizma, genija, uopšte stvaralac je rasejan u najmanju ruku. Ta rasejanost, ta zanesenost često izgleda i kao u stvari neka narogušenost ili ne znam, mnogo toga je napisano, ali ja kod takvih veličanstvenih figura, mislim, prosto mi je i banalno kažem, ali znalo se da on je dosta i pio. Pa šta sad, pio je njegov otac, on je morao da izdržava porodicu zbog tog oca koji je bio takav kakav je bio. Tako da odgovor je sigurno veoma složen, ali on koji je obožavao Goethea, veoma se razočarao nakon nekih susreta sa Goetheom i na kraju je rekao da to je čovjek kome je stalo samo da bude viđen na dvoru. On je, kaže, postao pesnik zato što je hteo da bude u nekom, viđen i u nekom elitnom društvu i osetio u tome nešto što je potpuno suprotno i odbojno njegovom habitusu koji imaju uopšte živote i vrednosti, tako da kod takvog čoveka mrak nije običan mrak, mora biti neki metafizički, ali iz tog mraka beznađa i haosa dobijamo i slušamo nešto što, eto, muzika anđela. Tako, hvala.
Ja ne bih propustio da ne pomenemo ono što je zapravo, što je vas dovelo ovde kod nas, to je Goethe institut iz Beograda. Pa vas molim da kažete nekoliko reči oko toga kako ste sa njima napravili saradnju, šta ste radili sa njima ovde i u inostranstvu, gde ste na ovom nastavu. Da, kako je to lepo i kakav divan Goethe institut imamo ovde u Beogradu. Kad Goethe nas upozna, da ne bi Goethe institut, ne znam da li bismo se upoznali. Eto, tako su to tajne i čudne veze i sigurno da je Goethe institut delom zaslužan za moje, evo sada, dalje interesovanje za Beethovena, a bilo je u poslednjih 5 ili 6 godina nekoliko saradnji, da samo mogu da se zahvalim Goethe institutu, što je i prepozna neku vrednost projekta i tako sticam okolnosti u poslednjih 6-7 godina dosta radim i sarađujem sa nemačkim umetnicima. Moram da priznam da nekako mom senzibilitetu pa i temperamentu taj rad odgovara i možda sam čak nešto i propustila, ali prvi takav poduhvat koji je Goethe institut podržao bile su srpske ratne pesme, Serbian War Songs, a to je saradnja sa ansamblom Zeitracer. Mogu se reći evropski ansambl, jako Reinhold Friedl, Nemac, uglavnom su nemački umetnici, sve sami majstori, kažem, klasične, savremene muzike, vrhunski izvođači i eto, to je ta prva saradnja i prva, da kažem, svetska premijera koja je bila, ili predpremijera u Beogradu 2015. godine i nakon toga i u Berlinu, veliki koncert u Haus der Kultur in der Welt u Berlinu, gde kao deo ovog projekta, to je moja zamisao, kompletno, to je opet sad kako nešto da napraviš sa velikim ansamblom, srećan pa su to Zeitracer koga bude zanimalo, on će malo da se raspita o kakvom ansamblu, kakvim umetnicima je reč, ali opet zapravo iz jednog drugog medijuma ti praviš dramaturgiju, tako da, ajde da ne zvuči pretenciozno, ali bili su komentari nakon beogradskog koncerta kako ih je sve to podsjećalo kao na neku antičku dramu, toliko, sa horom, sa nekim intenzitetom, zapravo se iza toga osjeća nekako drugačije razmišljanje i struktura, ali je to funkcionisalo. Zato što, osim tradicionalnih pesama, uglavnom iz perioda Prvog svjetskog rata, koje su takve kakve jesu, seosko pevanje sa jakim, intenzivnim intervalima u sekundama, ključna, centralna figura tog projekta po meni jeste Obrad Milić, moj prijatelj, 83 godine će uskoro da napuni. Jedan od posljednjih dalmatinskih guslara. Mi imamo stotine i stotine guslara, to je jedan par rukava. Ovo je posljednji dalmatinski guslar koji gusli u sasvim drugačijem idiomu, ne ovako kao svi. Dakle, jedna tradicija koja je usvaja od svog oca Bogdana, koji je isto bio jedan od najčuvenijih guslara i sam ispevavao pesme, što jeste svrha guslara. Ako uzmete guslara kao medijum za sebe, dakle imate stvaralački i izvođački čin u istom trenutku. Tako da, kad ja danas kažem ovim našim guslarima, veći su guslari ovi hip-hoperi koji stvaraju nego to... Više interpretatori. Da, ovo je interpretacija. Guslar je jedan složen medijum.
Sad zamislite obrada tako gorštačke građe, starina, vrlo asteničan, mršav dinarski tip, u gunju sa ličkom kapom i guslama, spori taj hod, sjećam se direktorice Haus der Kultur der Welta, kako s takvom pažnjom i nekakvim dostojanstvom i ponosom njega prati do scene. Sad, i to je nešto što sam ja zapravo htjela postignem kao kompletno vreme, istorija, sve u tom trenutku da se sažme u jednu tačku. A to je Obrad Milić, čiji otac je stradao u Prvom svjetskom ratu, ali pazite, on kao Srbin je regrutovan na strani naših neprijateljskih vojnika, tako? Jeste. Sam sebe ranjava kroz kruh, sećam se mi Obrad Milić, kroz kruh nešto u nogu se ranjava da bi ga vratili kući, da ne bi morao da ubija svoje. Koji ispeva pesmu o Gavrilu Principu koja je potpuno nepoznata u istoriji, da kažem sad, epike u vezi sa Sarajevskim atentatom, a toga ima puno u 20. veku. Po mene je to najuspelija pesma, ja bolju nisam našla zato što ona je baš pandan onoj klasičnoj epskim našim spevovima, znači to nije onaj rimovani dvostih deseterac koji je lak za pamćenje, to je već erozija tog epskog stvaralačkog potencijala, znate. Krenete taj dvostih koji se nešto rimuje, onda idu pesmarice i tako dalje. I sad Obrad gusli pesmu svoga oca koju je primio, usvojio još kao mačo dijete, sa ovim velikim evropskim ansamblom. Razumete? Dakle, samo prisustvo Obrada Milića je već neki toliko za mene složeni znak i simbol koji ja gotovo ne mogu ni da pojmim. Šta njegovo sad samo fizičko prisustvo tu predstavlja, s obzirom na njegovu životnu putanju. U istom trenutku on je nosilac i neke stare naše predanske, klasične, epske tradicije, koja potpuno funkcioniše u nekim, to su drugačiji zakoni gravitacije, znate to, poimanje morala, poimanje večnosti, svrha sama, šta se dešava, kako da vam kažem, u trenutku kad ti gusliš o Gavrilu Principu, ti njega i o tom događaju, ti njega u tom trenutku ponovo aktualizuješ. Jer on je zauvek prisutan i zauvek je nekako u večnosti. A zanimljivo je gde se to dešava, mislim. I sad to je sve u Berlinu, sa publikom koja je u gotovo nekoj sakralnoj tišini i sa tim ansamblom od 10 vrhunskih muzičara, znači za savremenu contemporary music, koji prave sada tako neverovatnu zvučnu kulisu, koja je isto neizreciva, u kojoj on bez ikakvih problema, ne narušavajući svoju formu, bez ikakvih smetnji to izvodi i to sad u 21. veku, nakon kompletne naše istorije zajedničke proživljene, potpuno meni izgleda kao neki novi simbol, novi način da se stvari iskažu. Vi ne možete da bol Prvog svjetskog rata, da sve što je vezano za to, ne možete vi da čitate. Prvo probajte da čitate, ja se bavim skoro ceo život Prvim svjetskom ratom, zato što moji su iz sela Tekeriša, Spajići. I tamo se odigrala prva bitka, tako prvo, jeste, na Ceru. Hteo, ne hteo, ti si usisan u tu priču. Sećam, ne znam odakle, kao već sa 7-8 godina, otkud ja to znam sve.
Ali vi ne možete ceo život da se izlažete tome, to je strašno. Šta možete da postignete, to više nije ni umetnost, ako biste čitali nekom samo sve te strahove. Ali pazite, u tim pesmama ima od ličnih ispovesti do nekih univerzalnih, dakle to su izrečene pesme tih običnih srpskih seljaka, ratnika, tako da za mene možda kad bi sve što sam radila ili što ću raditi svela u jednu tačku, to bi bila ta tačka i obradi taj trenutak, te pažnje, te koncentracije i to njegovo prisustvo, a on kao biblijska figura izgleda i eto to. Mislim, bilo je još, sad da bude stvar interesantnija, posljednji nastup pozvani smo bili u Düsseldorf za 80 godina od početka Drugog svjetskog rata, 1. septembra smo izveli 19. tada bome srpske ratne pesme i onda imate publiku koja prosto ne može da pusti obrada, da ide. Znate, želite da ostanete u prisutstvu. To je to kad ljudi osete i onda ne moraju ni da razumeju srpski jezik, niti moraju da znaju, pa ni ne znaju dobrim delom ni istoriju Prvog svjetskog rata, ali ste neki trenutak postigli, pa nije patetično reći da su tu mnogi zaplakali. I u Beogradu su onako muške suze vrcale, a i ovamo su plakali. I u Berlinu i u Frankfurtu, u Düsseldorfu. Eto, sad se ja raspričala, malo sam se vratila, nadam se da sam vam barem malo dočarala to sad i ilustrovala to što mene kopka, što me interesuje u stvari. Što znači Zeitkratzer? Grebači vremena, ali tako? Kratzer nije grebac. Grebači vremena i to isto ako ima neku težinu. U kontekstu ovoga o čemu sam govorila, ali sećam se onda neko kaže pa kako će obrad, on nema iskustva, kako će se on, neće se snaći, on nikad nije ni nastupao sam za... Rekao, ništa se ti ne brini za obrada. Prvo je osnovno zato što ja znam da je on vanserijski umetnik, a svi umetnici su u suštini isti i svaki umetnik osjeća pozornicu i ne može ništa da ga omete. Da ne idem sad do detalja da je on ispravljao tamo tonce s punim pravom koji nisu namestili zvuk kako treba, bez ikakvih problema. Veliki umetnik je uvek veliki umetnik i na kraju i velika usmena bredanjska, ono što zovemo književnost, umetnost, je isto, barem neke forme dobrim delom, plod stvaralačkog nekog genijalca. Znači on je postao autoritet kako je ušao u salu. Ne možete, verujete, dakle, percepcija prostora i vremena se menja kada takav čovek u takvom trenutku uđe. I to stvarno ima, eto, treba doživeti. Ali to su bile i 4 godine tih godišnjica i sećanja i obeležavanja i svi su i delili taj isti osjećaj. Ja se sećam da sam u Ljubljani išla na Einstürzende Neubauten, isto bio album te godine. Jedino je PJ Harvey sve pretekla, ali ona je album posvećen Prvom svjetskom ratu koji je zaista fantastičan, objavila 2 ili 3 godine pre svih godišnjica. I nema koji se umetnik nije na neki način osvrnuo na to i u tom pogledu ja sam nekako uspela sve godine da obeležim. 2014. radeći u Francuskoj, u Nantu sa jednim, to je La Aria, jedan ansambl za baroknu muziku. Isto smo napravili jedan interesantan projekat i nekako je ispao upravo opet sećanje i posveta stradalima Prvi svjetski rat.
pa 2015. pa 16. pa 17. 18. I evo ovi novembarski dani opet nas podsjećaju i sećamo se. Ali sam se raspričala, trebalo bi me malo obustaviti. Pa ne, zadovoljstvo je zato što baš imate, kako da kažem, inspiraciju i obuhvat. A šta sad radite? Kako ovo vreme, zabrana, bez kontakta sa publikom, sa kolegama, nema kontakta, sve je to tako izmešano i pritisnuto? Pa evo, probat ću neku suštinu da izvučem, a evo baš je bilo kao praktično, evo, posljednji moj odlazak u inostranstvo opet ili je Gete projekat ili je opet neka moja nova saradnja sa... Dakle, u februaru sam bila u Istanbulu, povodom 200 velikog jubileja Beethovenovog. Gete institut je pokrenuo jedan međunarodni projekat koji su nazvali Ode for All, Oda za sve. I moja pjevačka družina, dakle moj mali a cappella ansambl, je ušao u taj projekat sa 5 drugih horova, uglavnom sa Balkana ili da kažemo sa juga Evrope, dakle Turska, Kipar, Bosna, Srbija, Rumuni, Bugari, tako, eto, mi. I projekat je umetnički vodila Keti Miliken, kompozitor australijskog porekla koja živi u Berlinu i onda u jednoj interakciji, eto, kao neki oslobođeni stvaralački potencijal svakog od nas. Pa i Beethoven je svoju odu radosti pisao za celo čovečanstvo. Onda i to malo čovečanstvo, mali horovi, onda stvaraju nešto, ali smo imali neka kao ograničena pravila, jer zapravo Keti je morala da doputuje u 6 gradova i onda tokom jednog dana mora da se izrodi ta kompozicija. I sve je to bilo fantastično i trebalo je u Berlinu da bude premijera sa 6 horova, svaki zapravo je formira jedan veliki hor od 6 horova, 6 mini horova po 6 puta 6. Da izvedemo 6 pesama, da izvedemo Odu radosti, da izvedemo Ketinu kompoziciju, novo nastavu, inspirisanu Odom radosti, dakle, jedan ambiciozan, opsežan program. Sve to je palo u vodu sa ovom pandemijom i onda smo krenuli u online sada operacije gde smo nasnimavali u studiju, gde se onda i sama forma izmenila, tako da je Keti u hodu napravila nešto što je, da kažemo, muzičko video, muzička, ne znam ja, instalacija, kako bi se već nazvalo. I druge svoje projekte sam ja tako spasavala, jer u martu sam počela saradnju sa 2 berlinska muzičara. Eto kako je to interesantno. Ja sad pod stare, malo ovako, starije dane dopuštam sebi luksuz da sada postanem i mala zvezda underground klubova po cijeloj Evropi, zato što je i to moja neka prirodna, normalna niša uvek bila i to je sve osujećeno, pa se iz toga izrodilo nešto novo. Ja sam napravila 9 video filmova sa fantastičnim Lukom Papićem i njegovom devojkom Brankom, da nisam imala tako genijalne saradnike, ne bi sad stvorila 9 nekih video radova koje ne mogu da nazovem ni instalacijama, ni klasičnim video spotom. I onda su momci tamo održali koncerte, zakazane, a ja sam se pojavila na velikom ekranu, a svih 9 filmova se zapravo dešavaju na Dorćolu, tamo gde ja živim. U različitim situacijama, kao, ne znam, tajni skriveni svet jedne dorčovske domaćice, tako bi se moglo to nazvati, ali u stvari nekako
iznosite na videlo svoj intimni život, drugačiji zapravo, to je ta odsutnost. Ti nešto kuvaš, a neke druge stvari ti se... To mislim da je stvarno uspelo, pa sam ja srećna sad zbog novih rezultata, srećna sam kako je i Ketin, ta nova kompozicija ispala, mislim, nešto novo. Međutim, kroz razgovore sa umetnicima, muzičarima, kolegama, mi se svi slažemo da pod broj 1 ne možemo nazvati streamovani koncert koncertom. To je nešto ili nešta. Ali šta je to? Ne znamo, niti nas zanima, niti želimo time da se bavimo. A eto, ja sam bila počastvovana, opet zahvaljujući Goethe institutu, pa sam učestvovala i na jednoj konferenciji, opet posvećena je bila Beethovenu, ali bilo je raznih tema, pa ne znam sad, ta segment u kom sam ja učestvovala, nazvali su trans-traditional music, kao culture, evo, baš sve nešto. Pa je jedno pitanje bilo, baš o online, kao novom vidu komunikacije, stvaralaštva, ne znam ni ja, novi mediji u svakom slučaju, i ja sam onda samo primetila da, za razliku od, recimo, nemačke jedne mlade kompozitorke, koja to vidi kao još jedno novo polje kreacije, kao, ne znam što sam rekla, this is termination of the form, ovo je kraj forme, i to u mnogo čemu, ne samo misleći na a cappella, ovo pevanje koje negujem sa svojim devojkama, a to je, ne znam, ako pevaš žetavačku pesmu na glas, prvo, zamislite formu gde vi nemate melodiju, nemate intonaciju, ili barem ne u onom standardnom nekom razumevanju, šta bi bilo melodijski obrazac. Dakle, razumete, dok vi ne krenete, ja nemam na šta da se oslonim, i u tom kretanju mi dalje stalno, to neki relativni odnos i uspostavljamo, mi kreiramo, a opet nije improvizacija, nije ni važno. U svakom slučaju, neophodno je fizičko prisustvo drugog koji pokrene glasom i onda to sve krene. I moramo da budemo dosta bliski. Takvi su intervali da ja moram nekad da se primaknem pa da čujem da li te alikvote, stvarno da li je to sve, razumete? I ja sam zaustavila probe i rekla dok se ne vrate stvari u normalu, mi ne možemo da radimo zato što ako bi radile putem Skype-a i ono malo što smo znale, još bi dalje, jednostavno ne može. Onda ne znam šta je to, ali nije više seosko pevanje onako kako su to izvodile i naše babe, znači jedna pored druge stane i onda se krene, ali to je sad možda tema za neko drugo gostovanje. Pa ima pokušaja, znate i sami, ima pokušaja da se izvode i simfonijske dela i solo kompozicije u praznim salama. Ima sad takvih pokušaja. U praznim salama je dobro šta, i onda ide ovamo neki stream, dobro. Ne znam. Nije to sad daleko ni od toga, nisam ja neko ko je nezahvalan što ima Meco kanal RTS 3, pa mogu mnogo toga kad bih ja imala, jel? Oni još ne puštaju. Da, ne puštaju, ali ja vam pričam o nečem drugom, razumete, dakle, ono čime se ja prevashodno bavim, a to je ovo a cappella pevanje, naše staro seosko, ono ne može. Jednostavno ne možeš da praviš probu putem Skype-a, nemoguće. Ili mi možemo nešto, ali kao što rekao, mi se svi slažemo, to je nešto i nećemo to da nazivamo koncertom, barem mi neki tu okoreli, eto baš ti moji prijatelji iz Grdina, ovo jeste nešto, ali šta je, ne znamo, sad mu ne nadevamo ime, ali koncert nije, koncert podrazumeva
to je živo izvođenje, razmenu sa publikom, to je događaj. To je kao razlika između esencije i egzistencije. Bez esencije mislim da je život iluzoran, a mi rešavamo non stop egzistenciju i sa ovim pomagalima raznim produžavamo osjećaj da smo u stvari... Živi, a koliko smo živi, to je pitanje. Da. Imamo još vremena. Pa i eto... To je to. Mislim da smo... Da. Hvala puno. Hvala i vam. Hvala. Mi smo tu par tema, tako malo za sat i nešto. A ako ste voljni nekom drugom prilikom možemo nešto da porazgovaramo malo više o ovom što... To može malo. Imate